Vanredna situacija u opštini Aranđelovac, eto i ova julska ukinuta je danas nakon 21. sednice štaba za vanredne situacije. Komandant štaba je i predsednik opštine Bojan Radović. Da, stekli su se uslovi da se ukine vanredna situacija. Ono što je važno da vanredna situacija se ukida onda kada počinju da se otklanjaju posledice. Naravno, mi ne možemo da otklonimo tako brzo posledice od ove poplave, od ovog nevremena koje nas je zadesilo, ali možemo da krenemo u otklanjanje, u sve pripremne radnje i mi smo krenuli već zajedno sa Kancelarijom za javno ulaganje, sa Vladom Republike Srbije, izradu projekata za mostove, radi se i geodezija, kreće uskoro geomehanika, radit će se 6 mostova, mislim da će prvih 5 biti urađena u najkraćem roku, a 6. onaj koji ide od Bukulja ka Vukasovcima, on će biti urađen do kraja godine. Vlada Republike Srbije takođe donela uredbu, mi ćemo pogledati tu uredbu, ali ono što već sada znamo da će ta uredba doprineti da dođu ogromna sredstva u našu opštinu kada su u pitanju uređenja naših slivova. Znači, pored toga što ćemo rešavati probleme koje su nastale u ovoj poplavi, mi ćemo i preventivno pokušati da rešimo neke stvari kako se ovakve štete ne bi dešavalo u narednom periodu. Svakako, jedan od prioriteta, iako sad u ovoj poplavi nismo tu imali neku veliku štetu, možda veće klizište kao što je to bilo 2014. je recimo Vukovića potok. Pokušat ćemo sada da kroz ovu sanaciju našeg sliva i naših korita da rešimo recimo taj jedan više decenijski problem, uređenje korita Vukovića potok. To je da naši sugrađani znaju, to je onaj potok koji ide od Doma zdravlja pa gore ka Vojnoj pošti, gde su krenula velika klizišta sa obe strane, negde oko dužine 700 metara, i da su značajna sredstva potrebna da bi se to uredilo. Sredstva koje očekujemo iz Republike Srbije, iz Kancelarije za upravljanje javnim ulaganjama, su negde preko 2 miliona evra, ne računajući vodu i kanalizaciju koju očekujemo, znači negde oko 2 miliona evra očekujemo što za mostove, što za uređenje vodotokova i, rekao sam već, za Vukovića potok. Predsednika opštine Bojana Radovića pitali smo i o radu Komisija za procenu štete i koliko njih je trenutno na raspolaganju. Oni su krenuli, kao i prošli put, nekoliko ima komisija, da li 4 ili 5, i kada budu sagledali sve te probleme koje su nastale ovoj poplavi, mi ćemo onda doneti određene kriterijume, pravilnike, i krenut ćemo koliko možemo da pomažemo našim sugrađanima iz našeg budžeta, i taj proces, moram da kažem, će trajati. Moguće da ćemo i u toku 2019. isplaćivati određenu štetu, naknadu za sve naše sugrađane koje su pretrpeli štetu u ovoj poplavi, ali kažem, hajde da sagledamo celu situaciju, da komisija proceni, proveri, i onda ćemo napraviti određene pravilnike i u skladu sa tim ćemo pomoći našim sugrađanima. Jel očekujete uredbu i za julske poplave? Da, pokušat ćemo da pošaljemo zahtev Vladi Republike Srbije, odnosno pokušat ćemo da dobijemo pomoć za julske poplave, ali moram da napomenem da je jako malo opština, mnogo manje nego u elementarnoj nepogodi koja je bila pre ove elementarne nepogode, tako da ne znam, zaista je ovo iscrpljujuće za Vladu Republike Srbije, ali svakako da je ovo što ćemo dobiti, sva ova velika sredstva, dugoročno će rešavati. Znači, oni se odnose i na probleme koje smo imali i u prvoj elementarnoj nepogodi i sada, i sve što će se dešavati u ranom periodu, a to je uređenje korita, vodotokova, slivova. Znači, da se dugoročno zaštitimo, to su preventivne mere koje treba da uradimo da bi se dugoročno zaštitili od poplava. Znači, i atmosferska kanalizacija i ovi dole koji su stradali u poplavi oko kružnog toka ka Pobedi mogu da se nadaju i rešavaju. Znači, rekao sam, slivovi, uređenje vodotokova i naravno kasnije voda kad probije i prođe, znači uđe u grad, svakako i atmosferska kanalizacija kako bi pokupila te višak vode. I to je, ja kažem, izuzetno, izuzetno veliki i skup poduhvat, to nije decenijama rađeno, tako da 5 kilometara će biti čišćeno samo korita Kubršnice, bit će uređenja, prepreka i tako dalje, rekao sam Vukovića potok, pokušat ćemo zajedno sa Srbija vodama da vidimo da oni reše vodotokove prvog reda, a da mi zajedno sa Kancelarijom za javno ulaganja i Vladom Republike Srbije rešimo što je moguće više probleme vezane za vodotokove drugog reda. Je li ispravna voda za piće? Da, mislim da je za sada prilično ispravna. Imamo probleme ponekad sa mutnoćama, ali kažem, to je već u nekim parametrima podnošljivo.